Trakinja. Sretali smo se u gradu, ali drago mi je da se ovde vidimo, jer ovde je ono pravo za tebe na jedan način, za mene na drugi način. Ono što se događalo pre ove pandemije, rekao bih da je sve bilo dobro, imali ste i pripreme van i tako dalje, pa je onda nastalo ovo. Od povratka do danas, jer sve polako dolazi na svoje i podsjeća na ono ranije. Da, da. Jeste već u takvoj atmosferi? Jeste nas malo poremetila ova pauza, ovaj karantin, ali smo trenirali tokom karantina, došli smo, ja mislim, čak i spremni posle te pauze. Sad smo digli tu formu, je sutra ta između sebe da odigramo i to je to. Gledao sam trening, radi se žestoko, igrate kao na prvenstvenoj utakmici, sutra ćete na dva gola. Ono što je za fudbalera najznačajnije, to je dajte mi utakmicu, dajte mi prvenstvo, pa će onda biti najbolj. Da, pa svaka utakmica je bitna, jer kažu nema ispadanja, ali nema to veze, svaka utakmica je bitna, svaka tri boda su bitne za nas. I tebi svako vole da pobeđe. Da, i tebi ću to reći, iznenadio me malo pre. Nije me iznenadio, nego mi je samo ulepšao dan Čelar kada je rekao idemo da dobijemo svih pet utakmica, zašto ne, i da se proguramo gor. Pa naravno. Jel se osjeća to kod vas? Da, se mene tiče sve super, svi smo u formi koliko ja vidim. Malo pre sam gledao, ako ostane ova ekipa, a ne ostvorimo ovo sad, ja mislim da bi iduće godine Radnički mogao da bude taj, ako ostanete svi i nastavi se ovako. Pa da, atmosfera je super, pogodilo se da su igrači svi dobri, svi kvalitetni igrači, šef, struka je dobra. Tu si sa porodicom, sve u redu. Pa dobro, putem sad iz Niša, ali sve je super. Inače dok si bio, se sviđa Pirot, kako vam je tu? Vava, bilo nam je super, međutim sad tu je i Marković, pa putujemo zajedno. Tako smo se dogovorili, ali bilo nam je lepo da smo bili tu u Pirotu. Nekad se srećem, da. Hvala.